pozdravljeni ljudi, dobro došli u moj novi video. Mi smo se vratili iz filma Messi, tako gi? Da. Ja sam njegov drug Pera, što mu uvijek kaže šta da snima. A ja sam njegov drug Od, što ga nagovorio da snima preživljavanje. Da, preživljavanje. Izvinite što nisam postavljao ceo dan klip. Htjela sam baš jedan klip, specijalni, napravim zato što smo sad bili. Sad smo pravo izašli, evo nas u kolima. Taman smo izašli sa filma Messi. Da. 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 Dokumentarni film. Messi je dobio crveni karton, Messi je obrizgavao neku iglu. Što ste vi gledali kad navijate za Real? Šta? Pa šta? Pa nije šta, ljudi. Ljudi, nije to šta. Gledali Messi je navijao za Real. Pa ne, ja veze. Što da ne. I da. Messi je usvojen. Pa što? Šta gleda to? To je to. Pa i to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Pum, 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 pum!